Ćao, legende opet Mario Bujkošti, opet radimo još jedan klip legende. U pitanju su procesori, znači legende, došli smo do serijala da radimo procesore, završili smo sve kategorije. Znači, gledajte, ako možete se subscribe-ujete, to je bilo fino, lepo, ekstra, ili ti da, ako možete lajkujete klip, naravno legende, da ne bi snimali džabe legende. Znači ono, polako napredujemo, stvarno, ne mogu da kažem, stvarno napredujemo. Postepeno, ali uspešno, što bi se reklo. Mada se bacimo i na klip legende, ako hoćete, ako nećete, makar pogledajte klip i lajkujte to. Evo ovako, znači suština je sljedeća, da sam teo, znači ja sam došao do, pošto radimo procesore, jel te? Teo sam da radim, pošto sam došao do serijala procesora od 300 do 500 €, teo sam napravim procesor od 500 do 1000 €, ali tu kad sam vidio da nema kategorije koji nas interesuju, tako da ono, nema potrebe ni kupovati procesor preko 500 € trenutno. Ako hoćete, možete, naravno, nikom ne brani, ali ne preporučujem jednostavno, jer nema šta da se nađe toliko kvalitetno. Ima, naravno, ali trebate onda da menjate ceo komp. Znači, bukvalno, ja mislim da procesor do 500 € može da radi sasvim super. Znači, verujte mi, znači, na reč, znači, da vas služi makar 2-3 godine unazad. Tako da ono, ne znam, napišite vaše mišljenje kako hoćete, ali ja mislim da je taka činjenica i to je to legende. Idemo da se bacimo na klip. Znači, tražimo procesore od 20 do 100 EU, od 20 do 100 €, naravno, idemo na prvo Ryzen 5-ica, brzo će ovo da se završi, koliko ima rezultata, 41 rezultat, tako da možda krenemo. Ovo Ryzen 5500X, to preskačite prvu seriju, ne trebam to. Naišli smo na Ryzen 5 2600X, ok, za 4000 dinara nije loša cena, tako. Jedna slika, ako nešto treba, pitajte ga, evo kontakt telefon, tako da ono, ok. Nije neka opcija, ali dobro, prvi procesor koji smo našli je taj, dobro, idemo dalje. Onda, vidite ovo, zašto Ryzen 5 2500X je skuplji od Ryzen 5 2600X, kad je 2600X bolji, možda ovaj je prodat. Ali eto, može i ovo da se kupi za 4600 dinara, nije loša ponuda. Dobro, makar ima i testove, super. Znači, makar ima i testove, dobro, vidimo, dobro, super. 65 W troši, da, to je standardno, svi znamo koliko troši, nije to problem. Traje verzija bez kulera, verovatno, to je to. Čekaj, nisam sam stavio kontakt. Idemo do dole, 5600, dobro, to je to. Idemo dalje, da vidimo koji smo sad, znači 1500X na 1500 serija vas ne zanima. Evo ga još jedan za 45 €, Ryzen 5 2600X, ovo imam ja u kompu, jeli bi ga, mora se menja. I dalje streamuje taj, znači ja radim s tim procesorom koji košta 50 €. Zamisli kad bi ne kupio onaj od 300 koji sam teo. Ali o tom potom. Traje verzija naravno. Evo ga broj telefona Beograd Aleksandar, ko hoće da ga kupi, nije loš procesor. Radit će svoj posao naravno. Idemo dalje, leti avion ispravan. Ryzen 5 8400F, zašto F? Ovo je neispravan. Da. Neispravan, vate. Tako da ne, neispravne stvari ne radimo. Jel tako? Tako je, tako je. Ryzen 5 3600 ne, bez X ne uzimajte. Ryzen 5 3600, znači što je bog sam problem, ne korišćen. Dobro, čekaj vidim šta je ovo. Samo proba ne korišćen. Dobro, ali to je, brate moj, 72 €, bato, za taj procesor. Ne bih uzeo. Preskočite i uzmite malo jači. Sad ćete zašto sam vam to rekao. Ovo sa i tehničnom grafičkom, to me ne interesuje, to jest ne interesuje nas. Mora glavno da mi radi facecam, to me živo zanima, znaš ono. Da ne bude snimam džabe. Ryzen 5 5500, ne. Dobro. Ryzen 5 smo završili, izgleda, nema ništa radi više Ryzen 5-ice. Značajne pretrage, sedmice, ista situacija odavde. Od 20 do 100 €. Nema šta da gledam, Ryzen 9 to ne postoji. Tako da idemo 20 do 100 €, Ryzen 7-ice. Što je bro? Ovo nešto ne volja. Dobro, Ryzen 7 1700X, ok, nije loše. Ryzen 7 2700, ne. I Ryzen 7 2700X, od ovih procesora iskreno ovo je najbolje. Ovo je i tekako ubedljivo najbolje. Cena fiksna konto, ovo sam imao, ja sam imao Ryzen 7 3700X pre 2,5 godine. Brate, šta je radio tad procesor? To je to. Nisam očekivao ovo. Dobro. Hajde možda nađem neko Ryzen, to je to, završili smo Ryzen 7. Zaprati jebote. Nisam očekivao, da ima Ryzen 9, kao nema šta gledam, 20 €, nema, postoji. Nema. Jebika. Tako da legende,
prebrzo smo završili klip, nisam očekivao ovo, ali eto, čekaj, nisam sačekaj, pa pratimo, nemoj to, molim te tako. Procesori, vidimo šta smo našli smo sljedeće, Ryzen 5 2600X za 4000 kinti, to je ok ponuda, stvarno, onda Ryzen 5 2500X, vjerovatno je prodao, pa zato je ovaj stavio ovdje cenu, 4600 kinti, Ryzen 5 2600X, opet isti model, onaj 45 EU, i na kraju Ryzen 7 2700X 80 euro. Ovo je najbolja ponuda od ovih svih 4, od ova sva 4, naravno, ovo je najbolje. Ali o tom potom, ako nećete kupiti ove starije modele, dodajte još toliko novca i kupite novi model. Ili dodajte do 200 euro max, imate novije generacije AMD procesora koji podržaju AM5 socket. Tako da to je to. Legende što ste čovjek klipa, nadam se da ste uživali. I šta vam kažem, napišite mi koji vi trenutno procesor imate u vašem PC-u. Sad je mart 2025. To je sredina marta, tako da legende, šta vam kažem, sam toga, uživajte i da vas služi vaš komp. Živo me zanima, napišite samo u komentarima koji vi procesor trenutno koristite u kompu i da li ste zadovoljni. Tako da to je to legende, vidimo se, buffer legend, buffer. Ćao.